one. Tako, bravo, vidi pod kod. Paul. Kaže Paul. I šta radi punter? Asistent pčinja. Asistent kamermana. Ajmo Naneli, ajmo Naneli, vidi ga šta radi. Ali lupa mu bananu, iskusni Nemanja Nedović. Šta imate da izjavite, gospodine, povodom ovog susreta oženjenih i neoženjenih? Ko će da pobedi? Oženjeni ili neoženjeni? Neoženjeni. I kažemo Zoran cepa mrežicu. Za vodstvo 9-3. I šta će biti ništa? Još jednom. Lopta pripada neoženjenima. Iskusni centarfor Vukašin Macić. Vojstav za dva i ništa. Neša efikasan u skoku. Iz ekipe oženjenih. Faul. Treća lična greška neoženjenih. Hey, hey.
Rade kaže tu jebem ti ovo. I Rade cepa mrežicu, kažemo. 10-9 za njih. Za ekipu Ožejnih. Ali Vukašin Maca pravi na faulu napadu, što se kaže. Baca na prvu. I kažemo, Oženjeni okreću rezultat u svoju korist. Vode sad 2 razlike. Tri razlike za Oženjene. Četiri Rade sa polu distance. Stivam. I kažemo, opčinjen obukao svoj prepoznatljivi duks u naranđasto-belim bojama. Nismo uhvatili kako je Zoran dao koš za 2 poena. Ajmo Zorane, još jednom! Koji je rezultat? Šest dva za Oženjene. Ili ti 16-12 veliko. Igra se do 21. Neša vodi loptu i šutira, ništa, Vojče krade. I postiže pogodak. Šta će biti za 2? Izjednačenje! E, sada je izjednačenje, malo pre je bilo 6-5. Sada je 16-16. I Vukašin je ispod koša. 3 sekunde u reketu je bilo, ali nema veze, ovde neće to da mu se sudi. I Zoki pogađa! Devetnaest, osamnaest, kažemo. Bližimo se kraju. Šta će biti? Ništa. Devetnaest, osamnaest i dalje. Zoki za pobedu! Zoki za pobedu! Ništa! 9-9! Hoćete da vratimo VAR, da gledamo? U žaru borbe, kaže jedan igrač Oženjenih.
19-19, bližimo se završnici. Šta će biti? Rade ima loptu. Još 14 sekunde za napad Oženjenih. Rade sa polu distance promašuje, ali tref rešava. Imaju pobednički koš, što se kaže, meč lopta. Nerešeno. Jedna nula vode, Oženjeni sada se igra na razliku. Pravilo je kao u tenisu, u taj brejku, igra se na razliku. 1-0 vode, Oženjeni. Zoki krade loptu i gubi loptu, ništa, ispada lopta Zoranu Kostiću. Rade nezadovoljan svojim šutom, ispustio je neki krik. I Rade je izmigolio loptu do Neše Đorđevića. Neša traži blok, Neša kreće sam i ništa. Zoki, za... Kakva borba u završnici! Ovo je neviđeno, nečuveno! Vojče traži blok! Vojče blok, Zoran za dva! Ništa! Ali Maca ne može da skoči, traži faul. Ajmo Zoki za preokret. Za preokret, Zoran Kostić. I kažemo faul. Ova završnica je toliko vrela i žestoka. Svi se bore. Svi su na izmaku snage. Ali ja mislim da će iskustvo presuditi na kraju. Neša, 1-1, iskustvo protiv mladosti, 1-1. I kažemo šta su promašili igrači Oženjenih. Ajde Maco. I kažemo ništa. Pau. Nastavlja se igra, kažemo. Lopta za Oženjene. Oženjeni vode jedan poen prednosti. I kažemo, na kraju je iskustvo presudilo, Oženjeni su pobedili u ovoj utakmici koja je trajala 15 minuta. Nažalost, Vojče je bio najefikasniji kod Neoženjenih, ali nije pokazao u daljem nastavku meča svoje kvalitete. Na početku je bio efikasan, 8 brzih poena i na kraju je stao i toliko, kažemo.